Koliko imaš godina? Šta radiš u svom životu? Jednu stvar da ti kažem. Ako nisi milioner, a imaš više od 30 godina, ti si protraćio svoj život. Ti si totalni promašaj. A ako imaš manje od 30 godina, ima neke nade za tebe još uvijek. To što ste sad čuli, to je ono što nam govore u medijima, na socijalnim mrežama, novinama. Stalno čujem, ovaj 28-godišnji dečko je napravio 10 miliona za godinu dana, onda ona je napravila veliku firmu koja ima, 100 zaposlenih, a postoji 6 meseci, onda on je TikTok zvezda, napravio je u prodaji, $1 milion za godinu dana, isto obavezno tako neki mali kratak period i tako sve neke izuzetne stvari, ovaj je napravio prodavnicu e-commerce, prodavnicu igračaka za, 10 meseci, zaradio $10 miliona, znači neke cifre, ubi Bože, znači nešto, i onda naprave da to bude neki kao standard, gde se ti pitaš kao, vrate, ja sam totalni promašaj, oni zarađuju milione, a ja ne mogu da zaradim ni 1000 evra, znači, prosto o tome se radi, to je baš onako ti kreira onako loš osjećaj, kao da ti pojma nemaš ništa, znači da si totalni, što živiš uopšte, bukvalno tako, taj osjećaj ti naprave. I s jedne strane to, s druge strane sad sam skoro slušao u nekom podcastu, bila priča, ovako su dali primer, to je čovjek je dao primer, kaže da imamo u džungli različitih životinja, znači ima lavova, tigrova, leoparda, zebri, nosoroga, žirafe, ima i miš. Znači da ti trebaš da budeš miš ako ti je predodređeno da budeš miš, a ne trebaš da se praviš da si lav, jer možeš da budeš najbolji miš koji postoji u tom svom domenu, znači imaš neke potrebe koje treba da zadovoljiš, ali imaš i potencijale da te potrebe zadovoljiš, ali ako tebi neko kreira izmišljenu potrebu da ti budeš lav, a ti si u stvari miš, ti se osjećaš dobro i onda probaš, ne uspeš i kao ja sam potpuni promašaj, idem kod psihijatra, neću ništa, hoću samo tu jednu stvar, ja sam to promašio i ja sam totalni promašaj, ja sam neuspeh, ja sam niko i ništa, a u stvari samo su te slagali, prosto i jednostavno. I isto, kako to se odražava na nas kada oni nametnu tako visoka očekivanja od nas? Pa odražava se to depresija, anksioznost, panični napadi, povlačenje u sebe, znači samoizolacija, usamljenost i ostalo. Sve ti psihički problemi, mentalni problemi, zato što zbog izmišljene potrebe, zbog preteranih previsokih očekivanja koje si sebi nametno, a mogu bi da budeš dobar u nekom poslu, da radiš to odlično i da budeš srećan i zadovoljan. Ne, ti pucaš za nešto što tebi ne pripada. Isto i kod nas. Pokazuje, baka prase pokazuje mašanim parama, ljudi rade za neku 1000 evra, razumeš, ili već koliko para, i onda on maše sa 100.000 evra, im pokazuje onim buntovima i to sve nekako ružno, nekako, baš onako ima je okej, super, ali ne moraš baš da to pričaš svima i da pokazuješ nekako mi je to degutantno, ali onda sam shvatio da prosto ljudi to žele da gledaju, njima se to sviđa i on to pokazuje, očigledno da je to u pitanju, nema šta drugo da bude, ali nije jedini, to u svetu isto rade, samo pokazivanje i kreiranje tog lošeg osjećaja u tebi i onda ti posle tražiš načine da to nekako zapušiš na obično pogrešan način kroz neke zavisnosti, alkohol, drogu, porniće i ostalo. Eto, to je suština što sam teo danas da mi ispričam. A recite mi kako
vam se čini ova priča, da li ste nekad bali u ovu situaciju ovog razmišljanja, da li ste još uvek možda u toj situaciji, ako uopšte možete da osvestite, i kako što gledate na tu situaciju, to me sve zanima i napišite dole u komentaru, eto. Komentarišite, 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 to je obavezno, nemoj da mi jedan tu gleda, a da nije, ili jedna, znači nebitno da je osoba mi tu gledala ovaj video, a da nije komentarisala. Napiši nešto, šta god, nešto ti je palo na pamet dok si gledao ili gledala ovo. Eto, toliko o tome i pozdrav i pričamo o sledećem priliku.